Dobar dan i dobro došli u prvu epizodu kako igrati protiv određenog heroja. Ako kamera bude čudno izgledala, to je zato što isprobavam neke nove programe, znate, U ovoj epizodi gledamo kako igrati protiv Nautilusa na lane-u, znači u lane-u, posle lane-a, što mi se nema posle lane-a, samo na lane-u, isključivo. Tako da, fora je u tome što Nautilus je slabiji od vas early game, znači on ima samo... šta ima, W koja vam radi damage, to treba da pazite da se ne tučete sa njim dok ima to, ili da pokušate da mu probijete taj štit pre nego što engage-ujete. A druga magija koju treba da se pazite jeste onaj E, onaj njegov tidal V, on fš, ili šta već, što slovo je. I samo treba, znači, da koristite E da to izbegavate. Early game, treba da igrate agresivno protiv njega. Vidite, jedan manji health od njega ovde, ali se bijem s njim jer on nema ništa, slabije mnogo bije, ja imam fervor, ja sam jasno imam ignite. Tako da, ovde se ne flashuje i ja ovde uzimam first blood, bacio je slow, ponadao se da ga neće auto takvati, ali ništa od toga. Tako da, čim je prišao da uzme creepa, ja sam ga agresivno napao. Također, možete da vidite ovde da dok je on prilazio, ja sam mu probio na njegov W, vidite kako ga je malo ostalo, probio sam ga sa jednim Q. Tako da, on sad nema cooldown na W, nema W, nema E, on sa mnom ne može nikako da se bije. Tako da, koristim taj trenutak da se zaletim na njega. Nakon što sam ga ubio, želim da napušem lane da se backujem, ali on se TP-oje i ne dozvoljava mi to da uradim. Ali pošto su tu moji creepovi, jednostavno je Nautilus, kao što sam rekao, early game je dosta slabiji od mene. Ostavit ću malo da budem bezobrazan, izbegavam E da mi ne probije shield, on će zatim vratiti E. Ono što sam teo da napomenem, jeste, videli ste onaj hook malo pre, sad ćemo da premotamo na taj deo i onda ću da ga usporim maksimalno. Zašto ne treba toliko da se brinete oko tog hooka? Jer Nautilusova jedina magija jeste taj hook koji je projektil i to je jedina magija na koju ćete bacati vaš W u lane-u. Tako da ne treba što se brinete da će vas to pogoditi jer samo treba da reagujete brzo i da presečete to jednim W-om. Gde vidjet ćete to sad ovde, evo malo ćemo da bacimo zoom, baš onako doktorski. Tako da evo ga, W, ali orma W prekida ga i sad, on je želeo ovde da se bije sa mnom, zato što njegovi creepovi, tačnije, mogu da mi izvuče, ja sam low, da me ubije. Ali, blokiram u Q i zatim bacam Q, knock-upujem ga i probijem u shield pre nego što je udario jednom, zato što možemo da primetim ima Q, ima W, ima E, znači ima po jedan rank svake magije, tako da taj shield još uvijek je slab, prvi rank. Tako da, savršen trenutak da se ja opet bije sa njim. Probijem u shield, automatski negiram većinu njegovog damage-a i krećem da se tradujem s njim. Udaram ga, malo ga ovde forsujem nazad. Koristim creepove, ono što uvijek moram da napomenem, jeste da koristite creepove pametno, da skačete na njih, kao gap closer, znači umjesto da trčite, možete da auto tako da bacite magije i da bacite E na creepove da se brže pomerate kroz taj lane i da dođete do protivnika ili dokle hoćete brže mnogo. I gledajte sad, znači udaram ga, ubodam ga sa Q, zatim koristim ovde E na njega, tačnije, nastavim da se tradujem sa njim, ovde ću malo biti loš, boostovan i promašit ću Q. Ali to nije strašno, ja mislim da bi ga ubio čak tu. A neee... Malo mi je istrolova kamera, dobro nije strašno. A u svakom slučaju, promašio sam Q, ubio bi ga, to je znači velika greška bila. Ali, vidim da moji creepovi pušuju, on nema TP. Tako da, ovo je otprilike trenutak gde je... nije mi neophodno da se tradujem sa njim, ali u isto vreme je vrt. Tako da, bez problema, tu mogu se tradujem i to ću raditi na protiv način. EQ, flash, auto attack. Tako da, uzijem kill i sada pogledajte lane. Zašto troluje vreo kamera? I sada pogledajte lane, lane pušuje ovde, on nije ni blizu, gubi mnogo creepova i ja sam ono, od prilike ovde dobio lane. Sad, jedino što Nautilusu može pomogne jeste Kha'Zix koji će doći. Tako da, to je od prilike to što se tiče kako igrati protiv Nautilusa. Do duše, on treba samo početi stako armor i bit će dovoljno tanky da se bije opet samo, što je problem. Tako da, nikad ne želite da ulazite u direktnu tuču sa Nautilusom, već želite da ga poukujete, da mu skinete shield i onda kad je apsolutno bezbedno, kad nema creepova previše da vas on cc-oje među njima, skačete od njega i lomite mu pičku, kako se izrazim.
Jedna od bitnijih stvari na koje treba da mislite dok igrate protiv Nautilusa jeste to što je tank. Kao svaki tank, Maokai, Nautilus, Poppy, mnogo dobro rade sa svojim junglerom jer imaju mnogo veliki CC. Tako da, ako dobijate Nautilusa na lane-u, morate, definitivno morate da se pripazite od gankova. Tako da, možete da igrate ko pička sa wardovima, onako se pazite, ili igrate ko ja, da vas ne interesuju džangleri, ali jednostavno, ja sam dužan da vama to napomenem, tako da pripazite se gankova i igrajte pažljivo, ako ste pička naravno. Takođe, jako bitna stvar dok igrate protiv Nautilusa jeste da kada baci ulti, vi pokušate da se odaljite što više možete od njega, i onda kad vas knockupuje, da bacite W, da ne bi mogao da veže taj CC, da baci hook onma za ultom, tako da morate paziti na to, znači ulti i onma W pre nego što se udari ulti, tako da kad vas knockupuje, vi ćete biti blokirani vašim shieldom, znači zidom, i on neće moći da vas hukuje kroz taj zid da veže ogroman CC, tako da to je jedna stvar na koje treba da mislite dok igrate protiv Nautilusa. Ja se nadam da ste uživali u ovoj epizodi kako igrati protiv, verovatno prvoj epizodi. U komentarima pišite kog heroja biste voljeli da vidite sledećeg, a mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao!